Jedan od prepodnevnih treninga ženskog rukometnog kluba Bekamen Bukovička Banja, naš sagovornik Zvonko Paunović. Kratak osvrt na ono što se dešavalo od poraza u Nišu. Zaređali ste sa osvajanjem bodova i sa pobjedama. Koliko ste zadovoljni formom i igrom svoje ekipe? Upravo tako, od drugog kola i onog poraza neshvatljivog koji nam se desio u drugom poluvremenu protiv Neise, krenuli smo imamo rezultate koji se očekuju od nas, to su pobjede. Još nismo zadovoljni, generalno ja nisam još zadovoljan sa igrom u odbrani, ali ide to ka gore, tako da se nadam da će biti još bolje u ova 3 kola. Sad u prošle nedelje u Boru, prvo poluvreme odbrana je stvarno funkcionisala na dobrom nivou. Posle smo pred kraj utakmice malo pali, svašta se izrešavalo u toku utakmice oko semafora. Pali smo u nekom ritmu, ali smo kontrolisali utakmicu od 5. minuta u našu korist, tako da sam tom utakmicom zadovoljan, kažem, i ovim napadački ide to kako treba. Naravno, uvek ima tu prostora i nadam se da ćemo to još biti bolje. Ja sam i na početku sezone najavio da mi ne očekujem sad neke partije idealne u ovom trenutku, jer znamo kakav je sistem takmičenja, tako da sve se to nešto tempira za drugi deo i još igrači još polako upoznajemo se što se toga tiče na moju tu neku filozofiju. Rotirate veliki broj igrača, opterećeni pre svega i povredama koje su pojedini igrači iz prve postave udaljili na duži period sa terena. Nažalost, desilo nam se dva velika peha, Ana Kojić i Timeja Milošić. Ana Kojić u 3. kolu, Timeja u početku septembra, tako da sad nemamo levorukog igrača za desnog beka i nije problem za desno krilo, već tu imamo problem, tako da rotiramo, stvarno pokušavamo i sa 4 beka i sa 2 pivotmena, sa Grbićkom ili Marinom na desnom krilu. Sve su to neka iznuđena rešenja, čak u nekom trenutku ovde preprošle nedelje protiv Voždovca neko od bekova je igrao desno krilo čisto da bi malo glumio desno krilo, a posle 2-3 napada se zamene i onda nastavi na svojoj poziciji. Nažalost, moramo tako da rotiramo, da pravimo kombinatoriku, ali ne kukamo, znamo šta nas se snašlo, idemo dalje, ne želimo da tražimo bilo kakav alibi za bilo šta, tako da, kažem, devojke su svesne su problema i rešavamo polako. Nije to, naravno, ne izgleda, to treba opet da dođe proces, jer nije isto kad igraš levog beka pa počneš da igraš desnog beka, pa u nekom trenutku moraš da igraš i desno krilo, ali dobro, za sad nam ide kako treba. Dolazi u subotu ekipa Mladost iz Nove Pazove, Novajlije u ligi, na prvu loptu, mnogi bi rekli lak posao, međutim imate dobru školu iz pripremnog perioda, odigrali ste jedan nerešen meč u Pazovi. Jeste, Pazova, tamo smo odigrali 26, 10 dana pred početak prvenstva. Oni su krenuli stvarno dobro i napravili su lepe rezultate. U poslednje 2-3 utakmice su u blagom padu forme, jer verovatno imaju 7-8 igrača koji rotiraju i polako se možda plaćaju i danak igranja Super lige i izazovom koje iziskuje ova liga. Naravno, mi ne želimo, opekli smo se tamo u toj prijateljskoj, znamo šta nas čeka, ekipa koja će doći ovde rasterećeno, imaju jednog stvarno odličnog igrača, Glušicu, koja je došla i igrala 10 sezona u Mađarskoj, sad je pojačala Mladost pred kraj svoje karijere. Doći će, kažem, rasterećeno, protiv nas svi dobiju neku neverovatnu energiju i svi igraju drugačije utakmice u prvenstvu i protiv nas, tako da znam šta nas čeka, neće biti, kažem, nama je najbitnije naša glava i psihička priprema, jer mi znamo da smo kvalitetniji, sad je samo to pitanje kad ćemo u kom trenutku da prenesemo na teren. Ako budemo imali stav kao što smo imali u Boru od prvog minuta, neće biti nikakvih problema. Poslednje pitanje za vas, malo ćete rasteretiti ekipu sutra uveče. Jeste, sutra otvara se pozorišni festival u našem gradu, zahvaljujući direktoru za centar i kulturu Saši Simonoviću, u nekom zajedničkom dogovoru želimo da posetimo, prisustvovat ćemo jednoj predstavi Anika i njena vremena od 20 časova, to je neka ideja kao što ste rekli, da rasteretimo ekipu, malo da skrenemo misli sa utakmice i sve će na to doći neka, kažem, psihološka priprema za ono što nas čeka u ove 3 utakmice. Sutra od 20 sati u dvorani Park.
Upravo tako, da i ovom prilikom stvarno pozvao bi naše sugrađane da dođu, stvarno retke su prilike kad u našem gradu gostuje neko pozorište, sad i bit će 5 predstava odličnih, sutra od 20 časova, u subotu od 17:30. Dobra forma, Ilijani Nićiforović u posljednjih nekoliko utakmica, pre priče o toj dobroj formi i subotnjem protivniku, trener reče da imate jedno lepo druženje, sutra uveče posjetit ćete jednu pozorišnu predstavu u okviru pozorišnog festivala koji organizuje Centar za kulturu. Da, sutra posle treninga imamo organizovano, da kažem, i to neko zajedničko druženje gde će biti i degustacije vina. Posle te degustacije imamo zajedničko gledanje predstave, Anikina vremena, ako ne grešim, mislim da se predstava tako zove. Iskoristila bih priliku da se zahvalim Centru za kulturu i gospodinu Saši Simonoviću na kartama koje smo dobili, na toj pruženoj šansi da učestvujemo u takvom dešavanju. Rekoh, dobra forma, jesi ti iznenađena možda ili... Pa jesam malo iznenađena, moram da priznam da sam malo iznenadila sebe jer s obzirom na prethodnu sezonu u kojoj i nisam imala baš prostora da pokažem neke svoje mogućnosti, bez obzira što sam trenirala nisam imala dovoljnu minutažu na utakmicama i to je značajno uticalo i na moje samopouzdanje u samom početku, da kažem još dok nije počela ova sezona. Trudila sam se da dam svoj maksimum i moram da pomenem da veliku zahvalnost takođe i dugujem Ivanu Đorđeviću koji je imao strpljenja za situaciju u kojoj sam se ja nalazila, da kažem vratio me u život nekim radom i trudom, naravno tu treba i dosta strpljenja i dosta volje s neke moje strane da se to vrati u neku pređašnju situaciju u kojoj sam bila, ali mislim da je ovo čak sada i bolje od onih prethodnih godina, bar ja tako mislim. Subota 17:30 dolazi Mladost iz Nove Pazove na Majliju ligi, ali opekli ste se u pripremnom periodu igrajući sa njima utakmicu nerešenu gore u Pazovi. Da, pa znaš kako, ja se trudim da razmišljam pozitivno. Trudim se da prosto ne razmišljam toliko, to jest da ne razmišljamo toliko o njihovoj igri koliko da se fokusiramo na nas, jer mislim da rezultat tog meča u subotu najviše zavisi od naše igre. Znači da mi smo ti koji će im dati šansu da uzmu 2 boda ili im neće dati šansu. Ja se nadam da im nećemo dati nikakve šanse da razmišljaju uopšte da mogu da uzmu 2 boda, pogotovo što smo domaćini. Mislim da je krajnje vreme da pokažemo ono što u ovim utakmicama od samog starta sezone nismo pokazali, a to je taj neki borbeni duh koji sam sigurna da imamo, taj neki motiv, to neko zajedništvo koje nikako nekako da dođe do izražaja u ovim utakmicama koje smo odigrale. Sve je bilo nekako povuci, potegni, povedemo 5-6 razlike, prokockamo tu razliku koju imamo, pa nekako uvek krećemo iz početka. To drugo poluvreme nam je od početka sezone nekako problematično, uvek se nekako opustimo. Šta se desi, ja mislim da ni mi sami ne znamo, ali prosto mislim da treba da promenimo malo i mi pristup. Ne kažem da u utakmice ulazimo neozbiljno daleko od toga, ali nešto nam se nekako, da kažem, desi kad krene ta utakmica. Nije ni podcenjivanje protivnika, ali prosto mislim da nikako da uđemo u tu neku uzlaznu putanju i mislim da nam je ovo odlična šansa i odlična prilika da se polako pripremimo za ove naredne utakmice koje nam dolaze. Znači tu je i posle ovog sada teškog meča u subotu koji igramo, tu je i Kikinda, posle Kikinde dolazi Medicinar, ali da ne pričamo o tim mečevima koji slede, znači sada nam je najbitnija ta Mladost iz Pazove, da to odradimo kako treba. Imamo to neko negativno iskustvo sa njima u pripremnom periodu gde smo igrali nerešeno, nismo pružile nimalo dobru igru u tom meču. Tako da nadam se da ćemo to popraviti sada u subotu. Najveća opasnost nam preti sa pozicije levog beka. To je devojka koja je igrala u inostranstvu, koja je igrala u Mađarskoj, jako iskusan bek šuter koji nam je velike probleme zadavao u tom prijateljskom meču. Ja se nadam da ćemo uspeti nekako to da rešimo i da će se na kraju meč završiti u našu korist. Takođe bih iskoristila priliku da pozovem gledaoce da dođu u što većem broju, da nam pruže podršku, da kao i uvek budu naš 7. igrač, odnosno 8. igrač na terenu.